na drugoj kad je nekom baš ide. Ajde, to ćemo posle. Krenule smo u drugim temama, vraćamo se na nešto zbog čega nam je prvi put, dođi da ti pokažemo ispred, pred kamerama televizijskim. Ova lepa lutka, Đina Đinović, imaš 17 godina. Je li ovo prvi put ovako zvanično pred kamerama, a ne ono usput? Zvanično, da. Jeste? Da. Dobro nam došla. Tvoja profesija tek te negde u budućnosti čeka, ko zna šta će biti, da li ti imaš ideju? Vidjet ćemo, ima još vremena. Ja ne žurim, sve polako. I ne treba. Maminim ili mama je modni dizajner, znamo za Melinine lepe haljine. Od Meline Đinović tata Haris, dobro, ne moramo da govorimo šta radi. Jel te zanima išta od toga ili još uvek ništa? Pa ja imam nekako malo talent za pevanje, ali mnogo me blam, tako da za sada čekam nekako to da, jel te, dođem do toga. Ali ništa specijalno, sada nemam ni na jednoj ni na drugoj strani da se me zanima nešto baš. To ti je i bolje, lagano. A šta kažu tvoji kako pevaš? Tata te slušao, prepostavljam, pre njim nemaš blam. Ne, tata ne, mama da. Najviše me tate blam. Ozbiljno? Čak, iako je tvoj tata tebe blamo od njega. Pa znate kako, meni malo vrši pritisak, on je ipak veliki pevač i sve to stoji. Sada nekako onako stresno, ja sada dođem pred njim i kao, ja mogu da ja pevam nešto? Tako da... Misliš, niko ne može bolje od njega, pa onda... Dobro, to mogu da shvatim, da. Da je manje dobar pevač, bilo bi lakše. Da. Da. E, na TikToku, ja ti o tome slabo išta znam, a šta ti radiš tamo? I sve i ništa. A ovo je dobar odgovor, iskren vrlo. Ja malo, ne znam, pravim neke vlogove, pričam. Ja sam jako aktivna sa svojim pratiocima i želim da ih ono nekako povuče na svoju platformu što više mogu. U smislu da pričam s njima, da im odgovaram na neka njihova pitanja, da oni sad ako imaju neke zanimacije za kako održavati liniju, sam ja, na primjer, pokazivala svoje slike i vide, kad sam ja stvarno, ja sam bila loptica. Stvarno? Da, katastrofa. Prije možda 2 godine. Ja to vidiš. Doduše i pre godinu dana, stvarno da me vidite sada i pre godinu dana, ono je... Razlika. Dve različite osobe. I ništa tako, oni mene nekad pitaju za tips, tako, kako sam smršala, koje sam vežbe radila i tako da ja doduše više ne treniram. Ali malo volim da lažem da i dalje treniram. Aha, ti si izgleda mnogo iskrena. Mnogo iskrena. Šta se, kažem da ponekad treniram. Doduše jednom nedeljno volim neke vežbe da uradim, ali ništa specijalno. Ja sam imala probleme sa licom, isto, katastrofične, pa im to pomaže. A ti sad imaš veoma čisto i lepo lice, baš. Hvala, mnogo sam se trudila. Mnogo, jel? Da, meni je stvarno i pubertet i pokušavam da objasnim devojkama da je to skroz normalno, što one imaju bubuljice. Da se ne stide toga. Naravno. Tako da, juče sam okačila, ja mislim, prvu sliku bez ikakvih filtera na licu i uporedila sam jednu sliku kad bi ja editovala i kad ne bi editovala i dobila sam pozitivnu nekako reakciju, što me ne šokirao, mnogo mi je drago. I to je uglavnom moj TikTok i Instagram. To se zove sazrevanje. Upravo to što si tada rekla, kada si shvatila da si baš dobra takva kakva jesi, ali to valja u tim godinama, normalno da imamo neke dileme i sve ostalo, ali da znaš da si jako slatka, lepa. Hvala. I batali sve filtere ovog sveta, ne treba ti nijedan jedini. Hvala puno. Đina je odlučila da nam u skladu i sa svojim godinama pokaže nešto što može zaista i bez nekog predznanja kulinarskog da se uradi. Ja inače ne znam da kuvam. I debisa sa 16-17 godina ne treba ti. Tako da, ja sam danas odlučila da vama pokažem neke moje go-to proizvode kad želim malo da se umirim i da se spremim za ovo leto koje nazivamo Hot Girl Summer. Kako, kako? Hot Girl Summer. Hot Girl Summer, okej. Tako da, danas bih htjela da vam pokažem moje neke kaše. Ja ovo koristim za doručak, volim nekad i kad sam gladna da pojedem, da se zasladim sa nekim pudinzima, tako da... Možemo da počnemo. Može, Đina, izvali. Samo želim da naglasim da imamo takođe i posne kaše. Nažalost, nemamo posne pudinge, ali to nema veze. Moja omiljena kaša je ovo sa karamelom i mrvicama od čokolade, tako da ću to prvo da napravim. Treba ti i bakaze? Mislim da ne treba. Inače, pišu vam recepti koji su previše laki. Znači, samo dodamo 150 ml vode, proključane, u kašu. I mešamo. I to je to. To je to. To je to. Prvo prosto i jednostavno, kao što si sama rekla, makaze trebaju ili ne? Ne trebaju. Ne trebaju, dobro. Znači, to je tvoja omiljena koju si prvo praviš, dobro. Smijem ja da je pojedem na kraju. Smiješ, naravno, pa ti si donela, ti pojedi. Ovo ostane podeli. Svima ćemo napravimo po jedno što se ne tiče.
Znači, doktor Etker uglavnom ima i još različitih ukusa, kao što vidimo ovde. Ali ja, na primjer, volim i njihove šlag i tako dalje, da napravim nekad. A i danas ćemo se fokusiramo na kaše. Ofsedne kaše. Ja mislim da je to... vruće već, može slobodno, samo izvadim. Znači, ovo će da padne. Neće, dobro. Ne bismo trebali ovu staklenu šašu da stavljamo da ne pukne. Znači, ja preporučujem da se stavi u neku plastičnu, ali dobro. A ti zbog mere samo to? Da, ja sam samo zbog mere, zato što smo ovde izmerili već 150 ml vode. Pa, to je to. Dobro, i samo preliješ u stvari. Da, samo sipam u kašu i promešamo. I to je to. Ta je tvoja. Da, ta je moja. E sad, koje ćete? Može malina, ti reci šta ima sve. Imamo malina, imamo jednu sa vanilom i jednu čistu sa čokoladom. Koje će šta? Može. Vanila, može. E, doduše sve ćemo da napravimo, pa ko će šta ne kaže. Neka bira. Neka bira. Ja ću da ti evo... Kako prelepo mirišu, nekako... Znate na one presavršene sveće? Tako, ali nerealno kako lepo mirišu. One sveće koje ti dođe da pojedeš, jel? Malo smo preterali. Samo stavi manje vode, da upravo si. To ostavi, e, to za sledeću. Još malo. Ja ću ti doliti. Može, može. Malo smo smatani, nema veze. Evo. Ali, dobro. Ja moram stvarno da priznam da jeste da ja ovo pravim kod kuće, ali da svaki put kad bi napravila, šokiram se koliko ovo stvarno lepo miriš. Na stvar. Koliko ti je lepo. Hoćeš malinu sebi da ostaviš ili da nosimo tamo onda? A malinu nosimo tamo. Još uvek dobro. Da, ali još malo da je promešamo. Ja inače volim da sačekam da se malo ohladi, jer ona malo se više stvrdne. Zgusne, to jest. Kad se malo sačeka, jel? Kad se malo ohladi, a i po meni je ukusnije kad je hladno. Ali to je samo jedan način koji ja volim. Da, svako može da bira. Tako je. To ti je sa? Ovo je čokolada klasična. Dobro. Ovo nam je hladno. Opa! Dobre. Evo, ja ću se. Eto, snašla si se skupno. I više ti voda ne treba, ali tako? Ne. To. Tako je. Sad, ja želim vama da pokažem moju omiljenu poslasticu. Znači, ovo više nije doručak i tako dalje. Sad pravimo puding, koji ja najviše volim da jedem kada gledam filmove umjesto kokica. Ovo je gotovo. Što je, pretpostavljam, ne ide uveče, jel? Gde ne ide, ovo ide svaki dan. Evo. Znači, ja ću da pripremim kokos sa komadićima čokolade. Favorit. Ovde sada stavit ćemo u čašu, doduše možete i u malu neku šoljicu. Ovde ide 150 ml mlijeka, hladnog, iz frižidera. Tako. Znači, nema zagrevanja na šporetu? Ne, ovo je ništa. Ovo je stvarno, bukvalno 3 sekunde. Izvadite mlijeko iz frižidera, pospete ovo u šolju i dodate mlijeko i promešate. To je to. Mislili su i na vaše generacije da nema mnogo maltretiranja u kuhinji? Da nema. Ovo je najlakša stvar na svijetu da se napravi. Sem što moramo da mešamo. E sad... Rekla si kokos i... Kokos sa mrvicama čokolade. Dobro. Šta vi kažete? Neđe, ja se menjamo, probamo. Obe su odlične, odlične su. A inače, mojim sinovi ovo doručkuju uvek. A jel? Teddy Roetke kašice. Eto. Samo želim da vam pokažem koliko se ovo u stvari zgusnulo. Brzo. Ne, 15 sekundi. Evo, pogledajte kako se ovo zgusnulo. Ovo je pravi puding. Ostavljaš ga sebi pored ovog karamela ili daješ tamo? Da. Vi imate čokoladu i vanilu. Misliš da ostavim? Aha, ovdje ćeš im napraviti. Dakle, imaš još jedno čokolade i vanile. Dobro je taj. Prelepo. Pa šta ćeš i taj sebi da ostaviš? Ne znam da smijem. Smeš što hoćeš, ovdje si glavna sad, što te briga. Evo, kažu i oni smeš. Hvala ti, Gina, puno. Ja se nadam da ćemo se sada vidjeti češće. Verite mi, ja, meni se mnogo svidjelo. Hvala vam puno. Probila si led. Mnogo si slatke, lepa i pametna. Ostani samo tako prirodna. To ti je najvažnije od svega. I pridruži se, uzmi slobodno ovo svoje. Ovo ćemo kasnije da napravimo. Pridruži se ovdje njima u degustaciji. Gina Vinović.